smo da je rok odnačio početak dešavanja viteške borbe, a sada i vidimo i koncert i predavanje s decom, tako? Jeste, tako je. Pa da, Rog je označio početak još jedne dnevnih programa, lepih dnevnih programa koje smo pripremili, koje zovemo Despotov grad, i to je prilika da Smederevci, ali i gosti našeg grada, posete ovo zdanje i dožive nekako autentični taj doživlje iz srednjovekovne Srbije kroz naše programe. Mi imamo pozorišnu predstavu, zatim tu je Orkestar Svetlost koji je pripremio koncert renesansne muzike, tu su, kao što smo pomenuli, Bele orlove, ali i dvorski crtež i slika, i prilika da se i sami posetioci oprobaju u tim nekim različitim radionicama za decu i odrasle koje zaista ceo dan se odvijaju ovde, danas i sutra od 1 do 6. Ja vi ste i edukativnu, odnosno, da, ambijentalnu radionicu Lidije Petrović Janković. Jeste. Zanimljivo, zvuči to kao... To je nešto novo što smo ove godine dodali, znači ambijentalna art terapija, to su radionice za odrasle, znači nije samo prilika da deca se provedu u ovom malom gradu, već pozivamo i odrasle da kroz art terapiju, a to je nešto jako zanimljivo i neki inovativni pristup, da kroz kreativnost, slikarstvo, rukotvori, u ovom ambijentu provedu jedno vreme meditacije kroz umetnost i likovne veštine. Tako da se oprobaju, zaista radionice su otvorene za sve, ljude koji nikada nisu imali tu neku veštinu crtanja, ali eto, sada danas mogu da probaju baš ovde u Despotovom gradu. Zajedno, imamo da vidimo kako sve to izgleda, čekamo i koncert renesansne muzike, tako je. Postavlja se to, pa onda i predstava. Kad je predstava? Predstava je u 5 sati, a očekuje nas još danas i sutra koncerti srednjovekovne muzike Orkestar Svetlost, odnosno njihovog kamernog sastava. Jako zanimljivi poetski programi koje ne trebamo da zapostavimo, autorski programi, na primjer danas imamo muzičko-poetski nastup Milana Todorovića i Željka Balaza, to je kombinacija stihova i originalne muzike sa električne gitare, tako da testirat ćemo ovu fantastičnu akustiku našeg malog grada i posetioci će uživati u tim divnim zvucima. Sutra, na primjer, imamo 11. poetski susret savremenih srpskih pesnikinja iz različitih gradova Srbije, koji se zove Jefimine Vezilje. Tako da ćemo imati priliku da uživamo i u autentičnim stihovima u najlepšem prostoru u Srbiji ovog vikenda. Da, uobičajeni sadržaj Smederevske jeseni u malom gradu Smederevske tvrđave jeste srednjovekovna predstavnica, ono što gledamo, uživamo zajedno sa gostima Smederevske jeseni svake godine. Direktor javnog preduzeća Smederevske tvrđave, Mladen Savić, sa nama. Mladene, evo, ponovo prelepa atmosfera u još lepšem ambijentu, najlepšem srednjevekovnom ambijentu u čitavom regionu. Vidimo da je već sve spremno i očekujemo početak današnjeg programa. Pomaže Bog, gospodine Jožiću. Vaše najave su fascinantne i kroz njih možemo apsolutno sve da saznamo. Ja sam tu samo malo nešto da dodam. Kao što rekoste, Despotov grad, posljednja srpska srednjevekovna predstavnica, udruženje Smedereva će se potruditi, da ih ne nabrajam, ima ih mnogo, što je dobro. Će se potruditi da onako predstave kako je bilo na dvoru despota Đurđe Brankovića i njegove porodice, i kroz raznorazne radionice, glume, kazivanja poezije, slikarstva, zanata. Imat ćemo priliku i da vidimo neke prikazne borbe udruženja Belih orlova. Tako da pozivamo građane i posetioce koje možda su za onako jedan edukativni sadržaj, koji su malo manje za zabavni, a ima zabavnog sadržaja u velikom gradu, videli ste da je onako prebogato, da posete mali grad na prvom mestu. Zatim, ova Smederevska jesen, ako se po jutru dan poznaje, juče je krenula fantastično, imali smo priliku da vidimo defile koji je brojao preko 2000 učesnika na čelu sa reprezentativnim orkestrom Ministarstva unutrašnjih poslova, koji je onako davao ritam svim našim sugrađenima iz brojnih udruženja, kako sportskih, tako kulturno-umetničkih društava. Naravno, porodica Branković je bila na čelu i njihova garda. Mogu reći stvarno jedna blago euforična atmosfera. Građani Smedereva su želeli tog formata
i defilea i ceremonije otvaranja i uopšte kompletne Smederevske jeseni. Defile je prošao, malo ja vidim simboliku i u ruti kroz ulicu Karađorđevu, zatim Save Nemanjića, Vuka Karadžića i do centralnog gradskog truga gde nas je onako, gde smo mogli da vidimo ceremoniju svečanog otvaranja. I jučerašnji dan, naravno, brojni prikazi učesnika defilea. Završen je koncertom Nataše Bekvalac, koji je stvarno prošao fantastično. U jednom trenutku moja procena da je bilo oko 10.000 ljudi. Tako da očekujemo da ova godina možda i obori neke rekorde kad su u pitanju posetioci. Poslednji koncert naše sugrađanke Tanje Savić će zatvoriti manifestaciju u nedelju i od 10 do, od 22 do ponoći, gde će vatromet onako obeležiti kraj ove manifestacije. Između je stvarno bogat kulturno-umetnički program koji se ovako dešava na par lokacija: Centralni gradski trg, Vinski grad, Veliki i Mali grad Smederevske tvrđave, tako da izvolite. Smederevo, vas da otvoreno. Otvoreno, da. Ono što je dobro, to se vidi, evo, meni je drago da ste i Mladene pokrenuli i to pitanje. Počeo sam od ove lokacije gde snimamo, ali naravno planirao da postavim i ta pitanja, pa ste vi anticipirali kao i ja moju najavu, a vi ste anticipirali moja pitanja pa odgovorili već unapred, tako da smo sad jedan, ali tako. toliko godina sarađujemo, tako, ne moramo da postavljamo pitanja uopšte jedan. Da, ali ono što je jako važno, evo, na kraju ono što je konstatacija, da se ljudi polako vraćaju posle korone i prošlogodišnje Smederevske jeseni, koja je bila povratak u onaj, ajde kažemo, normalni... Povratak u budućnost. Da, onaj mod koji postoji godinama, decenijama. Evo, ljudi se polako vraćaju, to je jako važno. Ljudi se vraćaju i to je dobro. Zanimljivi su dobri, kvalitetni sadržaj i mnogo ljudi dolazi sa strane, to je jako dobro, to sam video. Što jeste suština manifestacionog turizma, da dođu ljudi sa strane, da sve te sadržaje ne konzumiraju samo stanovnici Smedereva. A ako uzmemo potencijalni ovako broj posetilaca do 100.000, onda znači da dolaze ljudi sa strane. Lepo ste rekli, brojni sadržaj i brojne ciljne grupe, mnogobrojne ciljne grupe su pokrivene. Znači, imali smo priliku da uživamo u koncertu, onako u nastupu tamburaškog orkestra Moravska tambura u četvrtak uveč u Vinskom gradu. Apsolutno je da drugačija atmosfera u odnosu na sinoćni fascinantan, onako spektakularan nastup Nataše Bekvalac, ali to su onako dve različite možda ciljne grupe. Vama je bila malo boemskija i malo intimnija atmosfera, za razliku od sinoćnje, ali to i jeste onako poenta da su sve više ciljnih grupa da je zadovoljeno. I posebno rado je što ima sad, vidim da ste davali mogućnost svakome ko je želao da dođe, da pokuša da proda nešto, da ponudi. Absolutno. Bilo da je u pitanju proizvod, usluga ili zabava. Vidio sam neke zanimljive stvari, što u stvari i čini onu karnevalsku dimenziju koja je možda do sada nedostajala, kažem ne do sada, nego što vidim da insistirate na tom, i to je dobro, to je pohvalno. Hvala vam. Pohvalno da dobijamo i tu karnevalsku dimenziju. Sam defile i sve ono što se dešavalo, to potpunjava, pa vam čestite mi na tome. Hvala vam. Mislim, nije samo vaše zapažanje, nego i brojnih i organizatora i posetilaca, ali moram da napomenem što je vrlo važno, da nismo odstupili. U prvom planu jeste grožđe, vino i sve ovo u slavu vina i grožđa. I nije slučajno da su prvi zasadi vinove loze upravo zasađeni ovde u Smederevu i na Fruškoj gori. Tako da od 3. veka nove ere, u vreme Marka Aurelija Proba, eto, se mi bavimo vinom. Da, ali i to je, da, to je dobro isto, da sam primetio nikad više vina i ponude vina, i pa i grožđa, koje je, eto, malo kasnilo zbog vremenskih neprilika, nije bilo i na trgu i u Vinskom gradu. To je, eto, upravo dokaz da se ta dimenzija osnovna ispunila. Jeste, to je baza, temelj, fundament, sve okolo je zabava i naravno bez baze je sve besmisleno, a zabava jednostavno je bitna zbog masovnosti i zbog širokih narodnih masa. Tako da ja sam stvarno izuzetno zadovoljan kako je prošao jučerašnji dan. Nadamo se da ćemo u tom ritmu i završiti ovu 136. kako je onako
impozantno zvuči. Mnoge sada ovako savremene civilizacije sa nekim drugim sistemima vrednosti bi nam pozavidjele po brojevima. 136. Smederevska jesen, pa grad 1430. godina, Smederevska jesen od 1888. godine, vinova loza od 3. veka je kod nas, tako da ja sam, evo, na ježi se. To jeste i to je ono što bi trebalo da budemo ponosni, jesmo, a i da uvek imamo nekakvu backup u pozdini. Tu priču ja uvek govorim o tome, ali vi ste pomenuli, zaista je jako važno da ta tradicija, ta istorija i dalje traje, da smo je svesni, da je predočavamo gostima na najbolji mogući način. Ovaj edukativni sadržaj mi se jako dopada ovdje, ne? Da ćemo da vidimo šta sve ima, idemo da vidimo. Uživajte i u ostatku dana. Hvala. Hvala vam. Hvala. Suzana Gigi, slikarka i akvarelista. Vidimo je ovdje u divnom prostoru. Nije me bilo neko vreme, pa odlučila sam da se pojavim. Divna prilika da akvamarin, dunavski marin, čemu smo već pričali, vidimo i na delu. Sjajno se slaže s ovom ambijentom. Ja sam odabrala baš motive iz Smedereva i sad su ovo razglednice i interesantno je to što može da se vidi na jedan malo drugačiji način i u drugačijem formatu ono što Smederevo ima da ponudi. Evo vidite, to je to, to je ta dubina akvamarina u Smederevu. Zanimljivo je, šta kažu za nakit? Pa, dopada im se. Vidjet ćemo, tek smo došli. Naučite ove goste koji nisu iz Smedereva onoj lepoti našeg dunavskog marina. Potrudit ću se. Hvala. Evo, čuli ste Dušana Vulića, Lidija Petović-Janković će držati danas radionicu, odnosno art terapiju, kako se to zove, umetničku terapiju. I meni jako interesantno, vidimo, znamo čime se Lidija Petović-Janković bavi, inače koleginica, novinarka, koja je odlučila da kreativnost ostvari na način kako njoj odgovara da napravi svoj životni put i koji sjajno izgleda. Imaš, Lidija, mnogo poklonika tvoje umetnosti, primenjene umetnosti, da je tako nazovemo. Tako. Ja ti čestitam na tome i jedva čekam da čujem šta planira za nas. Da naučiš odrasle na koji način da meditiraju kroz pravljenje nekih lepih stvari koje izbacaju negativnu energiju, a stvaraju nešto lepo. Hvala mnogo na lepim rečima. Baš ste lepo to objasnili i najavili. U suštini, ja sam art terapijom počela da se bavim poslednje 2-3 godine, zapravo kad je sve prošlo na online prezentaciju, bilo je dosta kurseva i dosta načina da se približim tom umetničkom izrazu, tako da bih danas predstavila učesnicima jednu kratku vežbu sa kojom će moći da se povežu sa sobom u bilo kom trenutku kada im to bude potrebno, kada osete da im je to potrebno. Svi učesnici ne moraju biti umetnici, ne moraju biti slikari, ali bi trebalo da ih na neki način zanima umetnost i da vole da crtaju, da vajaju, da slikaju i da se bave umetničkim delatnostima. Ja, jako lepo, otprilike pokušavaš da pronađeš ono umetničko svakom od nas, ili tako? Tako je, svako može biti umetnik na svoj način i da stvori svoj neki mali bezbedni unutrašnji i emotivni svet i da kažem da na taj način utiče malo i na svoje fizičko zdravlje, na svoje raspoloženje i na svoj uticaj na okolinu. Sjajno, odlična ideja, želim mnogo uspeha i hvala mnogo. Nastavi da radiš ovako predivne stvari i da nas raduješ time, pa želim ti mnogo učesnika. Hvala veliko, dobrodošli ste svi danas i sutra, art terapija od 14.30. Evo videli ste kako izgleda sve to što su pripremili domaćini 136. Smederevske jeseni u malom gradu Smederevske tvrđave. Zanimljivo, zabavno, ali ne onako prosto i na ovaj način na koji već pristojno i kvalitetno. Svaka čast na ovom sadržaju ovde i danas i sutra od 13 časova Smederevo, poslednja srpska predstavnica, predstave, renesansna muzika, srednjovekovni prikazi, radionice i sve ono što može da vas podsjeti na trenutak, na lepotu, na kulturu u Smederevu, kulturu srednjovekovnog Đurđevog zdanja, poslednjeg dvora, poslednjeg opstalog
i preživelog dvora iz srednjeg veka ovde u našem Smederevu.